Momci, gde ste bili? Žao mi, Splinteru, oni su hteli picu, a ja sam ih odgovarao. Leo, baš si paco. Ej, pazi na rečnik. Da. Izvini, tata. Hej, momci, da nismo monstrumi odbačeni od društva i da možemo šta hoćemo. Da! Šta biste radili? Išao bih u srednju školu. Možda našao devojku? Ma vaš! Policija je zbunjena naletom kriminala pod vodstvom Supermove. Niko nije video njegovo lice. Zašto? Zato što ubije svakog koga vidiš. Cool! Ne, nije cool! A malo je! Čena čeći! Hajde da sredimo Supermove i svi će nas prihvatiti! Čena čeći! Šta to? Vi ste male kornjače, ha? Ne mogu da verujem! Drugi mutanti! Vreme je da mutanti zavladaju zemljom. Uskoro. Nećemo ga zaustaviti. Ali probat ćemo. Michelangelo, ti imaš srce. Donatello, ti imaš mudrost. Rafaelo, ti imaš hrabrost. A Leonardo, čast. Zajedno sve možete da postignete. Gramomanija! Ninja Kornjače. Haos. Uskoro u bioskopima.